ćemo sve to finansirati. Imamo neki načelni dogovor sa Kancelarijom za javno ulaganje da nastavimo finansiranje u te četiri faze koje sam rekao. Ova faza je 25 miliona dinara, ako prostim množenjem bude slično, dakle ovde ćemo uložiti negde oko 1 milion evra i nadam se da će ljudi biti pre svega bezbedni, a drugo da shvataju značaj ovog kanala i da ga čuvaju. Mi smo u proteklim vremenima imali priliku da vidimo ogromnu količinu smeća u samom kanalu koja potiče od ljudi koji ovde žive. Ja ih jednostavno molim da u narednom periodu čuvaju ovaj kanal da bude čist, a mi ćemo ga redovno čistiti od nanosa, od peščara, odnosno od nanosa vode. To je već normalno, na to oni ne mogu da kažu. Tako da, po završetku ovog projekta, mislim da će Pirot dobiti jedan mali kej, novi urezini rogoz, što je veoma značajno iz više aspekata. I ono što je najvažnije, da su vašim planovima, dakle da je predviđeno da se uklone ta uska grla, je li tako? Da, to je, kažem, izazov za projektante da ukloni uska grla. Ovde kod mosta su mi rekli da treba izmeštati i vodovodnu mrežu, dakle ima dosta komplikacija, ali bitno je da projekat ide dobrim tokom, da je završetak radova pri kraju, da su izvođači radova dosta odgovorni i pitao sam za kvalitet izvedenih radova. Ljudi koji su nadzor kažu da je kvalitet vrlo dobar.